Bla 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 bla. Zdravo dragice i dragići moji i evo jedan neobičan video. Neobičan video zato što odstupa od nekih naših tema, ali bože moj, šta je naša tema? Naša tema je sve i svašta, je li tako? Kao što vidite, ja sam u jednoj građevini i svašta se ovde nešto radi. Ali danas hoću s vama da pričam o ovom iza mene dole crvenom, o podnom grejanju. Šta hoću da vam kažem? Ja sam sad, videli ste da sam jedno vreme bila zauzeta, malo da sednem na podnom grejanju. Bila sam zauzeta baš iz ovih razloga, jer se ovde nešto radilo i ja sam bila glavni koordinator radova i sad hoću s vama da pričam o podnom grejanju, ali na ženski način. Jer kad se pojavite kao žena kod nas, ali nije to samo kod nas, i svuda u svetu, svi vas gledaju kao da ste hendikepirani. Kao da ne znate ništa i ne znate da razmišljate i ništa ne shvatate. Tako i za ovo podno grejanje. Ovde je izabrano podno grejanje zbog efikasnosti. Kažu da može da se greje ako je u kombinaciji s nekom toplotnom pumpu za evro na dan. Ja ću ovo da ispratim do kraja pa ću vam javiti. Znači, nema loženja, nema prljanja, nema ničeg. Uključite i isključite termostat i to je sve. A svuda lepo toplo na nogici, što mi, devojčice, jako volimo. E sad, prvobitna cena ovog grejanja je trebala biti minimum duplo veća nego što je trenutno ispalo. A sve je do razlike u materijalu. Ajde da vam kažem da je majstor za podno grejanje nekih 5 evra. Ja sam sve te cene nešto tražila, googlala, baš sam se posvetila toj tematici, ali nigde nema egzaktno da vam se navedu sve te stavke, pa sam zato rešila da vam snimim ovaj video, da mnoge žene i možda i neki muškarci, ajde, oni su pametniji od nas, da vide šta ih čeka i gde treba da obrate pažnju. Znači, prosečna cena kvadrata za ruke majstora za postavku ovih cevi za mene, kao što vidite, je 5 evra. E sad, postoji tu mnogo stvari što se materijala tiče. Materijal se razlikuje od silvane do nirvane. Naprimer, ove cevi koje su iza mene, to su PEX cevi. U početku kad sam se ja raspitivala, bilo je nešto alupex, peks, ovo, ono, i na kraju, posle dosta googlanja, sam ja zaključila da su alupex cevi uglavnom one cevi za radijator, koje idu isto u pod, a da se peks cevi ovako fino lipo motaju. Tako da je odluka pala na peks cevi. I razlika od prvobitne cene, koja je bila 145 dinara po dužnom metru te cevi, ja sam ove cevi kupila za 60 dinara. Znači, enorma razlika. Sad vi vidite, za ovu prostoriju, za ovu kuću, ajde, to je neki 160 kvadrata, treba od 2200 do 2500, zavisi kako se slaže te cevi. Pa uzmite digitron i izračunajte da vidite kolika je to razlika katastrofalna. Druga razlika je bila u ovim, baš sam stala na njih, u ovim podloškama. Znači, ovo za stiropor, ova izolacija i ovo gde se motaju te cevi. Prvobitna je bila ideja da se stavi, što je naravno pre bilo mnogo jeftinije, da se stavi stirodur. Stirodur vam je stiropor, ali koji je dosta tvrđi, tako da trpi opterećenje i hudanje i sve. I da se na taj stirodur stavi mrežica, ona najtanja, gvozdena, i da se zato sa vezicama vezivaju ove cevi. To je bilo nekad džabe. Međutim, sad sa ovim dešavanjima cena gvožđa je otišla, ne gvožđa, nego svog materijala je otišla u nebesa, tako da nekad ovo što je bilo nenormalno skupo i luksuz, vam dođe sad jeftinije nego da stavljate mrežicu i stiropor. I mnogo lakše majstoru da radi. Sad, postoji tu, kao što sam vam rekla, oko ovog luksuza, postoji tu isto dosta toga,
Što se tiče razlike u ceni, njuškajte, googlajte, raspitujte se. Ja sam se odlučila za 5 cm, što je neka solidna debljina, mada ima ih i po 2, i 3, i 10, i svašta nešto. 5 je sasvim dovoljno koliko su istraživanja pokazala, a cena može da bude, ova je bila 480 dinara kvadrat, što je jako, jako jeftino, a u prvobitnom obračunu, predračunu, je bila 1000 i nešto dinara. Pa vi vidite, to je više nego duplo. E sad, da vam pokažem razliku i u ovim stvarima. Pošto nisam uzela dovoljno, u stvari nisam računala da će biti otpada, jel? Možda su i u pravu kad kažem da smo smišne. Usfalilo mi je par kvadrata i onda sam ja otišla da dokupim one skupe, a to su vam ove. Ove crne, e sad, nije bitno što su to te crne, nego je bitno, gledam gde da vam pokažem s jednog kraja, znači kako to izgleda. Dok je ovo sve stirofor, ovo je u stvari neka plastika, vidite koliko je to tanko, neka tanka plastika i stirofor ovoga belice, a skuplje. Tako da morate da obratite pažnju. To vam je sve što se nabavke materijala tiče. Pored toga, dolaze neki andraci što se zovu razdelnici. A to vam je za ovo, kad izađu ove sve cevi u kotlarnicu, u mesto gde će biti, evo da se tu pravi neki ormar koji drži sve te cevi i u njega ide ta karabuđa što se zove razdelnik, što ide vruća i hladna voda, to je povrat i dotok. Što se toga tiče, cena opet različita. Ja sam po te karakondjule išla u Beograd, jer se ispostavilo da je Beograd u odnosu na Vojvodinu, na Sombor, ne znam kako u drugim delovima zemlje, da je duplo jeftinije. Cena kvadrata mnogo veća, materijal mnogo manje. Tako da pronjuškajte, pogledajte okolo, raspitajte se. Treba vam čvrsta podloga, treba vam podloška neka, trebaju vam cevi, pa idemo dalje. Ovo još nije završeno. Sutra dolazi majstor koji će praviti košuljicu. Košuljica vam je, znači, sad na sve ovo ovde ide beton, na koji možete najbolje lepiti pločice ili neki drugi put za koji se odlučite. I kao što vidite ovde pored mene, sa strane, je neki tanki stiropor od 1 cm i on se nalazi svuda okolo između na sastavu ovih ploča i zidova kao izolacija da vam ne beži toplota. Tu postoji i neke kao trake koje možete da kupite, koje su jako skupe, a ovaj stiropor je mnogo jeftiniji, tako da vam ja predlažem da uzmete par table stiropora, majstor iseče, postavi i to je super iška. Znači on mora da odvoji tu toplotu da vam ne odlazi u zidove. Druga stvar o kojoj trebate da razmislite je kako ćete regulisati temperaturu. Sad temperatura je ovde, vi možete ove sve cevi da povežete na jedan termostat i da vam namestite temperaturu i da vam bude ta temperatura u celoj kući. Ali recimo, ako imate neku gostinsku sobu koja se koristi dva put godišnje, nema potrebe da je grejete na 22, 3, 4 stepena koliko želite da vam bude u kući ili u kupatilu, nego nju držite, šta ja znam, na 10, na 17, na koliko god hoće, možete staviti cveće, ono što vam zimi, jel, treba da prezimi. Ili, na primer, što meni lično je i logično i što volim da je kupatilo toplije od dnevne sobe ili spavaće. Znači, ovde ima 4 različita termostata za 4 različite prostorije, što kupatila, što gostinske sobe, što ovo, što ono. I morate da se setite na vreme da bi se, sad ću vam pokazati, da bi se razvukli ovako kablovi. Vidite ovo crno, tu ide, to je bužir, to je kao neka plastika, i tu idu kablovi od mesta na koje želite da vam bude termostat do ovog gde su ove karakondžule ovde, jel, u kotlarnici, što će se posle priključivati.
Znači, o tome treba ranije da razmislite pre nego što se izlije košuljica, da vam posle ne bi, jel, štemali ovo, ono, na vreme se postavlja. Još jedan savet moj koji sam ja okusila, iskusila, raspitala se, je što se tiče motanja ovih cevi. Kao što vidite iznad me, ovde, u stvari najbolje ću vam pokazati ovde ispred mene. Ove cevi su motane ovako, u krug, u krug, u krug, u krug, u krug. I to vam se zove puž. Znači, motane su na puža. Postoji i tehnika koja se zove zmija i počne se sa jednog kraja prostorije i ide se ovako gore-dole na drugi kraj prostorije. Ja ne verujem da je tako, ali neki tvrde da je to lošija varijanta zbog toga što se desi da vam je onda na početku te prostorije topliji put nego na kraju. Ne znam, ako ta voda cirkuliše, ja ne znam da li to može, ali vi ćete mi već napisati u komentarima i živo me zanima da li će se javljati sad i oni muški ili ima ovde puno stručnih stvari o kojima treba raspravljati, a ja sam vam ovako čisto sa mog ženskog stava gledanja iznala neke problematike i šta sve treba da razmislite i šta sve treba da vam padne na pamet kad krenete u jednu ovakvu avanturu. Ja kažem da će to jednog dana biti lepo, ali ima puno posla. Eto, toliko za sada. Izveštavam vas sa gradilišta. Inače, ovde iza mene će biti jedno jako lepo kupatilo i ja sam u mom društvu poznata za nekog ko pravi jako lepa kupatila. I nadam se da ću i ovo uspeti da vam pokažem, jer ovo će biti što god lepo, ono fantazija nešto. Nešto baš onako divno, krasno. I bit će tu... Znate šta, pokajala sam nju se ja što nisam i ranije počela da vas snimam, jer ova kuća je renovirana od krova do poda, zidova, svega. Kuća je stari salaš u novom ruhu. I jako mi je žao što ovaj... Nisam i ranije snimala, da vidite kako je bilo. Imam neki slika, imam neki filmića, možda kad se završi da napravim jednu retrospektivu pa da vam pokažem kako od babe možete da napravite devojku i to što god lepu devojku. Toliko za sad od mene. Idem dalje, sutra dolaze majstori, kao što vidite, ne li vidite, ne znam da li ćete vidjeti kroz prozor, ovde iza mene ne vidi se, vidi se. Je gomila materijala i sutra se izliva košuljica. Ako vas zanima, i to ću vas snimati, jer ja sam mislila mašinska košuljica, izlivanje, to oni dođu po onako nešto s nekom mašinom, ali u stvari mešalica meša i ima neko crevo i onda ubacuju tu smesu unutra i ravno i ručno. Tako da, ako vas zanima, ja ću vam snimiti. Toliko od mene. Sa ovog gradilišta, da znate čime se bavim u ovim danima, u ovim mesecima, može se reći. Ništa, vidimo se, pa kuvamo sledeći put nešto, ali tako? A, bit će se salaša, sad mi procvetalo sve lepo, što god divno. I Lea trudna. Svima i dalje ne čuje. Biće vesti sa salaša. Puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite, ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.